Radici! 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 Strelac ovog tima, 7 dati golova u Mozart Bet Superligi. Mija Ilović, kada već pričao o bivšim igračima Čukaričkog, onda Kata i prvi pokušaj. Situacija je i sa Vigom, argentinski bekom, samo što je za njega to fiksno obeštećenje znatno veće, 2,8 miliona. Evo prilike za Zorića, ovo je najbolja šansa od početka za ekipu Radničkog, pokušaj Zorića glavom, ali nije on navikao da se tako često nalazi on. Leković. Izborio se loptu Rakonjac, evo prilike. Biće korner i ako traže prekršaj je defanzivci Radničkog. Smatraju da je Rakonjac koristio ruke. I jeste u nekoj meri, ali sada je teško proceniti. Kings Kangva. Dobar centar šut, ovo je bila solidna situacija s Aleksandrom. Pogrešio je Zorić, Kataj. Kangva, evo sad nešto više prostora za goste. Rodić stiže do te lopte. Rodić, Kataj. I dalje Aleksandar Kataj. Nije bilo prostora da se uputi udarac i Leković je. Udarac bio slabašan. Kangva. Mija Ilović. Centar šut za Rakonjca. Lopta ga je preskočila. Rodić. Ovo je bio prvi udarac koji išao u okviru. Stefan Mitrović. Nema ofsajda, Mijatović. Ovo je dobar centar šut, Rakonjac. Kakva odbrana Lekovića. Ubedljivo najbolja prilika do sada. Eto, videli ste kako je malo potrebno sastavu iz Beograda da dođe do šanse da napravi razliku u fazi na Kangva. Nije ovo dobar centar šut. Prostor za kontranapad Radničkog, Srnić. 4-3 situacija, pas ka Miličiću. Jovanović u sredini, evo i lopte za njega. Na dalju stivije Čolović, Jovanović, prejako za Radnička. Samo pokazate da i Radnički može da bude opasan u ovakvoj tranziciji. Ali nekako pas u Evropi bila potpuno drugačija da je na njega mogao da računa Miloš Milojević, ali kao što verujem već znate, Milović nije mogao biti registrovan. Kataj. Kataj oštro. Nema nikoga tamo gde je on. U prvom poluvremenu se to neće desiti. 0-0. Radnički Crvena zvezda. Idemo na kratku poruku sponzora pa se vraćamo da ispratimo i najzanimljivije detalje iz prvih 45 minuta. Nije mu strano da ovako loptu povuče napred. Nekada u borcu iz Čačka igra na mestu i zadnjeg veznog Mituljikić. Ovo je dobra situacija. Prvi korner u nastavku za Zvezdu. Sedmi ukupno. 10 ukupno kornera, 9 izvela Zvezda. Kangva, Kata i ovo je bila najbolja šansa. Ovo je bila kolosalna prilika za neporaženi protiv Crvene zvezde posle dugo vremena. Čolović. Rekao sam već, u ovom veku Radnički nema pobedu protiv Crvene zvezde na stadionu Čika Dača. To bi možda sada moglo da se promeni. Čolović, Spajse okliznuo, Milunović, ovo je Zicer. Bolju priliku od ove Vidović neće imati. To je sigurno prilika koja je možda bolje od penala. Za Radnički iz Kragujevca, kako se spetljao kapitan. Zvezda je preživjela ovu situaciju, ali moglo bi ponovo da bude opasno. Zorić, nova šansa dok bi gledao ponovno. Dekovskim pozicijama doći do nekih promjena. Kangva. Prazna je mreža, pao je Leković, Milunović uspio na kraju uz pomoć saigrača da otkloni opasnost. Sudar Mijilovića i Zorića, pušta prednost Nikola Đorđević, Azarov. Kataj. Sačuvao je loptu Kataj, Azarov pokušava. Odbranio je Leković, a onda i lopta ostaje u terenu. Delo da će Zvezda samo nekom individualnom minijaturom uspeti ovde da slomi odbranu Radničkog. Mijailović,
Traži loptu Rakonjac u prostor, dobije malo više iza leđa. Rakonjac, brani Leković. Novi korner za Crvenu zvezdu, 11. ako se ne varam. Da vidimo ovde, bilo je mnogo sreće da taj odbitak ode preko gola. I 13. korner za Zvezdu, Ivanić, dobro! Kakav gol Mirka Ivanića! Majstor i uvek majstora, Ivanić je bilo potrebno samo nekoliko minuta da pokaže o kakvom igraču se radi. Da nas podsjeti to na to, po ko zna koji put. Čim je otvorio stopalo, čim je uputio udarac ka daljoj stativi, bilo je jasno da će ova lopta završiti u mreži. Utakmica koja nije mnogo toga pružila, ali vredelo je gledati ovaj tu. Kako imati za čim da žali i da će se sećati tih prilika Čolović. Juriga Mijailović, Čolović, Evandro Maksimović, Zorić! 1-1! Druga prilika Zoriću je bila dovoljna. Gde su bili strelci 80 i kusur minuta? Evo bude se u posljednjih 10. Idemo iz početka. Luka Zorić. Rekao sam već, nije mu karakteristično, nije za njega karakteristično da tako često postiže golove. Svirao kraj utakmice koja je bila na kraju interesantna, neizvesna, u kojoj nije bilo pobednika. Idemo brzo na poruku sponzora, pa se vraćamo da čujemo izjave dvojice trenera. Pa pre svega čestitam ekipi Radničko na jednoj dobroj igri, na osvojenom bodu, da kažem na podeli boda, bodova. Onako utakmica po meni nekvalitetna, zato što je puno prekida bilo, puno zastoja, ne nekog tempa, ne neke tečne igre. Bez da opravdavam sebe ili ekipu, no to nemamo pravo. Podloga tvrda, vetar i onda nekako i sudi uđe u taj ritam, bude dosta prekida, ne bude puno tečnih akcija, ne bude puno šansi. To što dođe mora da se iskoristi. Nismo iskoristili u prvom poluvremenu, nešto smo posle promenili. Nismo dolazili u dobre pozicije, nismo imali trčanja u dubinu. Razumem i neko, da kažem, fokus igrača ka kupu i sve to, međutim, bilo je puno igrača koji nemaju minutažu i očekivao sam baš tu reakciju, da imaju malo više trčanja bez lopte. To nam je danas falilo, postigli smo lep go i onda kad se to desilo, onda u ovakvoj jednoj utakmici mora da postoji fokus da se utakmica igra do kraja. Kad želite da kažem da odradite utakmicu, onda to bude teško. Bez da oduzimamo od ekipe Radničkog, jer su i pre naše gola imali dve dobre prilike nakon naših nekih grešaka da postignu gol. Tako da mislim da na kraju rezultatski zasluženo 1-1. Što se tiče igre, nije toliko ni merodavno u ovom trenutku. Znamo šta nas čeka do kraja i to nam je, da kažem, najbitniji i najveći prioritet. Da, osim na titule, imate priliku da osvojite kupu u Srbiji. Kakve su tu ambicije? Pa tu su nam ambicije najveće. Poštujemo ekipu Čukaričkog, jako dobra ekipa, tu su na tabeli zbog toga što su dobri. Mislim da u toj ekipi igrači će biti maksimalno motivisani, jer to je onaj zadnji pik sezone gde možete nešto da osvojite, da se upišu u istoriju, da postoje neke standarde, što je jako bitno, i mislim da ćemo biti pravi u toj utakmici. Značajno je za vas kao trenera, osvojit ćete dve trofeje? Pa svakako da jeste, ne znam sad statistički, nisam dobar, Miljan verovatno bolje zna, ali nisu svi treneri kroz istoriju Crvene zvezde osvojali, da kažem, i titulu, ako Bog da, i duplu krunu. Ne volim o tome da pričam dok to se ne desi, prvo se skoči pa se onda kaže hop. Kažem, moramo da uđemo maksimalno obazrivo u tu utakmicu, da igramo naš futbol i da pokušamo da ostavimo još jedan trofej. Pre svega, hvala na čestitkama kolegi. Čestitam ja njemu na osvojenoj tituli, na svemu onome što su prikazali tokom ove sezone i želim im sreću u nastavku prvenstva, pre svega u toj kupu utakmici finalnoj. A mom kolegi takođe sreću u nastavku karijere.
Mislim da je, ostvario sjajan rezultat sa, ovom ekipom i, verujem da će, u nastavku svoje karijere u nekom drugom klubu i, iskazati svoj, puni potencijal. Što se tiče same utakmice, kao što je kolega rekao, nije, bila nešto posebno sadržajna, onako dosta spora. Naša ideja negde i bila da, probamo da utakmicu uvedemo u taj ritam da bi na taj način negde došli do, pozitivnog rezultata. Čestitke mojim momcima pre svega na, energiji koju su, pružili, na, pokazanom karakteru, čak i kada smo primili gol posle, te dve dobre šanse koje smo, promašili, nismo stali, nismo odustali, nego smo nastavili dalje i bili smo, nagrađeni. Mislim da je bila jedna, sjajna atmosfera, čestitke i jednim i drugim navijačima na, podršci jednoj i drugoj ekipi i u principu negde to je to što se nekih utisaka tiče. Šta je sa Vidosavićem i Ivanovićem? Da, imali smo i tu nesreću da su, dva jako bitna igrača za, naš tim, da smo ostali bez njih još, negde u, prvom poluvremenu. Vidjet ćemo, oni će ići na, radi se o, i kod jednog i kod drugog igrača o skočnom zglobu, ići će na, na snimanje. Ne, deluje mi da, je, dobro ni kod jednog ni kod drugog, ali mislim, ajde, to je, sastavni deo, fudbala, nadam se da će se, brzo oporaviti. Tako je, pa kad igrate sa ovako kvalitetnim protivnikom, naravno da, je bitno da ceo tim pruži, svoj maksimum i da, golman svemu tome bude, podrška na, pravi način. Danas je on izneo taj teret onako kako, treba, naravno sve čestitke i njemu i celoj ekipi na, prikazali. To je naš radnički, to divnja kvala. Crveni kačketi, crveni kačketi. Svi, za radnički, radnički!